Predsjednica Viktorija frapirala svojom izjavom. Rešila da prizna, Filip Car i ona imaju mnogo toga zajedničkog. Voditelj Dragan Marinković Maca ušao je u Belu kuću i obavestio za drugare da će se održati debata, te je dao reči Viktoriji Mitrović. Osvetoljubiva sam i veliko zlopamtilo, imam demone u sebi. Imala sam situaciju sa Markom gde sam mu dala šansu, a onda se vratilo lose. Inat nije doneo dobro ni meni ni njemu, rekla je Viki, pa dodala, slažem se sa Filipom, s jedne strane je reč o inatu, a s druge o želji. Sve bi došlo na svoje da sam se smirila na nekoliko dana, a ne onako da ga moljakam, istakla je ona, pa je prokomentarisala Milicu. Pozitivan inat ima Milica, dok bi Filip Car i ja uradili sve drugačije, los se, rekla je Viki. Inat je samo izgovor za ono što želiš, dodala je Milica. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.